Dobro večer, ne znam da se sad jako veliki. Jako veliki pritisak se vrši nad mnom. Imamo 3-4 videa, snimili smo. Predali smo Kafe Zavezu, pa da imamo nešto da bude na Kafe Zavezu, ne samo na mom YouTube kanalu Miloš Đukić. Danas sam se lepo pravio u Padinskoj skeli. Mada ja sam tamo svaki treći četvrti dan, pukvam glogonski i tamo, idem svude. Jako sam se lepo proveo, jedine solucije, mera obezbeđenja i to, nisu trebale da reaguju. Bilo je duše nešto, ali da, sve je to ono. Jako sam se oduševio, jako sam se lepo proveo. Čak sam autobusom se vraćao odande kući iz Padinske skele, iz Jabučkog do Padinske, pa iz Padinske sam išao autobus. Jako lepo sam se proveo, uradio sam sve što je trebalo. Ja ne znam šta bi vam rekao. Čak su se iznadili neki, bili su tu neki dečaci ušli sa mnom u autobus, kako ja idem u autobus. Slikali smo se i tako. Danas su me, pre svog toga autobusa, danas su me tamo jurili biciklama da se slikaju sa mnom. To je u Padinskoj skeli, blizu ovoga kale. Da bi se stikali sa mnom, znači biciklama su mi jurila deca, otprilike moje deca, mislim godište ko moje deca, svaka čas, ja nemam reći, to su jako velike emocije i naravno svaki put ću da dođem u Padinsku skelu kad me zovu, nemam reći, to je nešto emotivno, jako dobro, ne znam što da. Sve najbolje, ja mislim da sam sve rekao od srca, ne znam, još su me emocije uvratile, prijatno.